U današnjoj emisiji malo ćemo govoriti i o tome šta to lepo može da se vidi u našoj lepoj zemlji, a boljeg sagovornika nismo mogli da pronađemo od gospodina Milana Ristića iz udruženja Moja Srbija. Milane, dobrodošao u emisiju Otvorite Atlas. Dobar dan, bolje vas našao. Evo na samom početku da kažemo nešto o samom udruženju Moja Srbija. Dakle, čime se vi bavite, koje akcije sprovodite i tako eto malo bolje da upoznamo gledalce. Evo, to bi dugo trajalo, zato što postojimo već dugo. Osnovani smo 2002. godine, tada smo se zvali Euroinicijativa, tada smo radili neke druge akcije. Najpoznatija među njima je Putujemo u Evropu, koja se i dan danas provodi evo već 11 godina i specifično je to da se ta akcija danas provodi u 5 zemalja Evrope. Do sad je putem te akcije 1400 studenta putovalo, dobilo Interrail karte i Schengen vize u vreme dok su bile Schengen vize i putovali su mesec dana Evropom. Tako da kažem, to je jedna od najlepših akcija koja je obuhvatila 1400 najboljih studenta iz Srbije i to je jedna od najlepših akcija koje smo radili. 2006. godine smo tu akciju proširili tako da smo štampali prospekte o Srbiji i onda su studenti dobijali po 200-300 prospekata i delili su svojim vršnjacima širom Evrope, znači po hostelima već gde su se sretali sa njima. I za 3 godine smo uspeli na taj način da podelimo preko 200.000 prospekata o Srbiji. Taj prospekt se zvao Moja Srbija, akcija se zvala Moja Srbija. Uradili smo tada portal na 6 jezika, mojasrbija.org, meinserbija.org, myserbija.org, Lamija Serbija i tako dalje. I tada smo praktično odlučili da promenimo naziv organizacije u Moja Srbija. Krajem 2008. smo promenili naziv u Moja Srbija i onda smo krenuli da se bavimo pre svega promocijom domaćih proizvoda, domaćeg turizma i Srbijom uopšte. Evo, jedna od takvih akcija je nedavno održan i u Beogradu. Eto, imali smo prilike da posetimo jedan veoma simpatičan treći sajam domaćeg turizma pod nazivom Pokreni se, upoznaj Srbiju. Pa sada, evo, ono što će interesovati i naše gledalce, šta to niko nema što Srbija imade, što bi se reklo? Dobro, prvo da kažem, festival Pokreni se, upoznaj Srbiju, festival domaćeg turizma, ove godine smo to nazvali festival domaćeg turizma i domaćih proizvoda. On se sprovodi u okviru istoimenog projekta Pokreni se, upoznaj Srbiju, koji je pokrenut 2011. godine, jer smo prvo uradili jedno ulazno istraživanje koje je bilo vrlo zanimljivo. Uradili smo ga među beogradskim srednjoškolcima. Ispostavilo se da mladi izuzetno loše poznaju Srbiju. Ispostavilo se da 2/3 beogradskih srednjoškolaca, ako zanemarimo školske ekskurzije, nije putovalo nigde po Srbiji, sem u rodno mesto roditelja. I onda smo praktično odlučili da pokrenemo ovu akciju, promociju Srbije i da pokažemo građanima šta to Srbija ima, šta je to zanimljivo u Srbiji, što treba videti i gde može čovjek da putuje i da se odmori. Cilj je, znači, promocija naših domaćih destinacija. Ideja je bila ta da praktično da bi se bilo koja destinacija razvila, mi prvo moramo u nju da dovedemo domaće goste. Ne mogu odmah da krenu da dolaze stranci, što je često cilj kada se ulaže novac, kada se rade investicije. Maltene je to nemoguće. Prvo moramo da naše ljude dovedemo, da njih ubedimo da je to dobro, da je kvalitetno, da će se tamo lepo provesti, pa tek kada krenu masovnije naši ljudi da dolaze, onda će doći i stranci da vide šta je to dobro što tu treba videti. Sada, ja imam jedno pitanje za vas. Evo sada, ovih dana treba da mi dođu neki drugari iz Nemačke i ja bih sada njih da provedem malo po našoj lepoj Srbiji. Koje su po vašem mišljenju, ajde da kažemo, 3 top destinacije gde bih ja mogao njih da odvedem i da im pokažem onako da vide šta to mi imamo? Pa znate kako, ima dosta destinacija, ali je bitno da to ne bude statično putovanje i statičan odmor i to je veliki problem kod nas, što se obično nudi odmor na Zlatiboru ili odmor na Kopaoniku ili odmor u Vrnjačkoj banji gde dobijete 7 dana i 7 dana
što ste u banji. Mislim, to je super ako vam nije dobro, ako ste bolesni pa treba da ležite 7 ili 10 dana u banji. Ali je bitno da napravite aktivan odmor i recimo da svoje prijatelje, ako ih odvedete u zapadnu Srbiju, vi možete da odete, da budete smešteni na Tari, možete da budete smešteni na Zlatiboru, ali da tom prilikom obiđete, da im pokažete i šta još tu ima da se vidi, ne znam, od Čarganske osmice koja je tu u blizini, preko kuće Tarabića koji su interesantni kao pojava, Perućca, manastira Rača, Bajne bašte, reke Vrelo i tako dalje. Znači, bitno je da praktično jedan aktivan odmor napravite i onda će to ljudima ostati u sećanju. I to je ono što malo fali domaćem turizmu. Znači, vrlo malo agencija se bavi domaćim turizmom, ako ne računamo Zlatibor, Kopaonik, Vrnjačku banju i još par. Dakle, eto, to je preporuka za agencije, a vama ako dolaze neki gosti iz inostranstva kao što meni dolaze za neki dan, napunite rezervoar pod 1, pod 2, otvorite mapu Srbije i izaberite gde biste odveli svog gosta i pod 3 uživajte u putovanju. Gospodine Ristiću, hvala vam što ste odvojili vremena za emisiju Otvorite Atlas. Hvala i vama. A mi nastavimo dalje sa našom emisijom.